nismo mi nikakvi heroji. Ponekad se samo tako pravimo. Svi smo mi pomalo kukavice. Proračunati i sebični i vrlo daleko od svake veličine. I to prizli i junački i kukavički i uskogrudi i velikodušni. Nekad je nemoguće znati šta je čovjeka nateralo na izvestan čin, dobar ili zao. Ne volim ljude koji hoće sve da upropaste kada znamo da su stvari užasno komplikovane. Ljubav je greh samo kad se ne dogodi.